Sport se polako vraća kako u svetu, tako i kod nas. Nakon dvomesečne pauze, fudbaleri Vojvodine pre desetak dana vratili su se na travnatu podlogu kompleksa Vujadin Boškov. Kako izgledao period iza njih, na koji način su održavali formu i koliko su spremno dočekali prvi zvižduk Nenada Lalatovića, ovog jutra razgovaramo sa fudbalerom tog kluba, Nemanjom Čovićem. Nemanja, dobro jutro, dobrodošao. Dobro jutro. Pa, osjećaj je sjajan. Posle dvomesečne pauze vratiti se na teren, vratiti se starim drugarima i tim nekim obavezama, mislim da je veoma, u meni je probudilo lepo osjećaj, tako da nastavljamo tamo gde smo stali. Dakle, ono prvo, posle onih što moram da te pitam, jeste da u jednoj izjavi vašeg kondicionog trenera, koji je rekao, Saša Semeridija, da moramo da ga pomenemo, rekao je da je, kad ste odlazili na ovu pauzu, lopta vam je bila okrugla, da. Pa sad je negde postala čak i kockasta, jel tako? Pa jeste. Jel prešla u ovaj oblik prvobitne? Pa jeste, polako se vraća u okruga oblik, tako da, mislim, naravno, teško je kada se vratiš bez kopački, kada treniraš, ne treniraš na travi, mnogo je teže, tako da polako vraća se sve na svoje. Da, koliko je bilo teško, da li ste se vratili ili tek predstoji period tog, ajde da kažemo, oporavka nakon ove dvomesečne pauze, kakva su vaša očekivanja, koliko će vam trebati vremena? Vratili smo se, trenirali smo, mi baš sjajno smo trenirali, imali smo dobar program naših kondicionih trenera, Saleta Jankovića i Saleta Semeredija, tako da mogu da kažem da smo baš jako trenirali i da smo ušli spremni u sve ovo, da dočekamo naravno ove izazove što su pred nama. Kako je sada atmosfera u klubu? Šta kažu saigrači? Kako se generalno odrazio ovaj period koronavirusa na vas? Oni koji su pratili rad vašeg kluba, imali su priliku da vide i vaše treninge preko Zoom aplikacije. Negde ste ostali, tako da kažem, online u kontaktu, održavali formu, ali generalno ovako na nekom psihološkom nivou, koliko se to... Mogu da kažem teško podneli? Je li teško? Nisu teško podneli. Vidim po njima da, mislim, svi su željni fudbala i jedva čekali su da se vratimo, tako da sa velikim elanom i rade, tako da nema nikakvih problema što se toga tiče. Da, što se tiče takmičarskog dela sezone, on bi trebao da se nastavi uskoro. Kakva su očekivanja evo tebe kao igrača i kluba uopšte? Pa, očekivanje kluba i moje očekivanje su da nastavimo tamo gde smo stali, da izađemo u Evropu i da probamo u finalu da se domognemo titule. Da, imate dobar preduslov da sadržite tu treću poziciju. Vi se nakon prekida regularnog dela takmičenja zbog koronavirusa nalazite na trećoj poziciji. Bežite TSC-u iz Bačke Topole 5 bodova. Pred vama je prva utakmica sa Čukaričkim, ni malo lak protivnik. A ono što možemo svakako da očekujemo, sada sam s nestrpljenjem čekamo i tvoj gol. Čekamo da vidimo gol, da. Ozbiljan protivnik Čukarički i generalno, a ta utakmica ako bi se pobedila, možemo da kažemo da ste i osigurali korak u kvalifikaciji za Evropu. Jeste, Čukarički važi za jednu od boljih ekipa u našoj ligi, tako da prvo kolo će, nije prvo, ali u ovom nastavku, mislim da sa pobedom smo rešili pitanje Evrope i pitanje celog toka šampionata. Gol će za 20 sekunda. Oni koji su bili na utakmicu, koji su pratili, koji su gledali izveštaj, naši kolega iz sportske redakcije, oni znaju da sada za već nekih 15 sekundi naš sagovornik će postići svoj gol. To nije jedini gol koji si ti postigao. Onaj, tačnije jeste, ajde sad da kažemo zvaničan, ali 6,5 meseci nakon operacije postiguju si gol protiv Rapida iz Beča. To je to možda i negde tvoj neka lična satisfakcija. Evo gola izgleda, tako? Da. Opa. Svaka čast. Postigao si taj gol iz... Kako je sad ta povreda s kolenom? Da li si se oporavio? Da li još očekuješ neke... Jesam normalno. Sve normalno funkcioniše kao što je bilo i nekad. Tako da... Tako da možemo očekivati još ovakvih golova. Može, naravno. To je povreda prednjih ukrštenih ligamenata. Druga tvoja, nažalost, u karijeri.
drugo koleno, ali eto, imao si i uspešnu intervenciju i posle dobar proces oporavka i sa Saletom Semrednim, sa Saletom Jankovićem. Kada si izašao na teren, evo, spomenuli smo taj gol posle 6,5 meseci, kakav ti je negde osjećaj? Da li imaš i dalje negde težinu te povrede? Da li te možda u nekim momentima sputava da daš ono maksimalno što si ranije pre te same povrede dao, konkretno u duelima i nekim brzinskim promenama? Pa, kada se izađe na teren i kada krene utakmica, nekako sve zaboraviš i daješ svoj maksimum, tako da nema nikakvih nelagodnosti, bolova, tako da sve normalno funkcioniše kao što je bilo i nikakve smetnje nema. Da, a nakon čitave ove situacije kroz koju smo prošli svi mi, bez obzira da li se bavimo sportom ili nekom drugom delatnošću, evo i te dve povrede, da li postoji neki strah kada se izađe na teren, da li postoji neki strah od nove povrede, da li postoji strah eto, i od zaraze o kojoj se govori već toliko vremena? Nekako kroz futbal je sve drugačije, nekako gubi se strah i od koronavirusa, ono, ne razmišlja se kad si na terenu, kad igraš futbal, kad uopšte nemaš o tome kao svest da možeš da se zaraziš ili da se povrediš. Tako da to nekako dolazi sve svojim putem i ide nekako. Meni je to vezano sve za sreću. Mm-hmm. Koliko je sreća važan faktor u sportu? Pa mnogo je važan. Naprimjer, u mom slučaju mogu da kažem da nisam imao sreće što se tiče povreda, tako da veoma je važan faktor, tako da može karijera da krene u oba smjera. Generalno, kakve su ti ambicije za naredni period? Vezan si za Vojvodinu, planirate da izađete u Evropu. Gde se negdje vidiš u narednom periodu? Pa vidim se, naravno, vidim se ovdje još u Vojvodini, da ispunimo cilj kluba, da uđemo u Evropu, da probam da se kvalifikujemo, da probamo nekako to da odradimo. I naravno, posle tih kvalifikacija ćemo videti kakva je situacija, kakvo je stanje. Kako je iskustvo u saradnji sa trenerom Nenadom Latovićem? Sjajno. Nenad je sjajan trener i veoma veliki motivator, tako da odlično je raditi s njim. Da. Hvala puno na izdvojenom vremenu. Hvala. Želimo ti puno sreće u daljem nastavku šampionata. I u daljoj karijeri, naravno. Da odmah dođe ta pobjeda protiv Čukaričkog, da se osigura treće mesto. Mi smo tu, pratit ćemo izlazak u Evropu i nadamo se da ćete igrati Evropu. I evo, za kraj, ostaćemo zajedno pa ćemo i pogledati i spot koji nam sledi i zajedno odjaviti emisiju. Tako je.